Šestica, pogledaj ovaj štoper, znači, ovoga Filip možda prođe, što mu reći. Sudija žuti karton odmah. Offside sudija, jebote, 5 metara je. Ajde, Vujice. Ajde, ovaj ne zna, bre, ajde, ovo, bre. Ajde sad, ajde sad. Nećeš nazad, jevo. Yeah.
neki bucmasti penzioneri. Daj bre, Piljo, je. Kakva glupost, Bože me sačuvaj. Filip ne sme da raširi nogu toliko. Matija, brate mi. Ma ne tako, brate mili. Yeah.
levo krilo, vidi ga gde stoji, mesto da čuva onog tamo igrača. Alo bre, dečko bre, smanji doželje, bok te video. Dete pogodi loptu, jevo. Ma ne, dete. Ma da ovaj goma nema pojma. Chicken.
druga. Kako to pade? Daj, dečko, ako ti njega... Evo ga! Bravo, dečko! Bravo, dečko! Bravo, dečko! Ovo je mali desno krilo. Pa lepo šutno u samu glić. Nema, legoma nema pojma. Mogu daju 20 komada. Svaki šut da bude gol. Filip. Samo izgubiš loptu bez veze. Offside. Jeste, jeste, alo, alo. Jeste. Bio, bio. Bio, Vaske, Vaske, bio. Vaske, Vaske, sačekaj malo pa onda. Sam stojiš. Sam stojiš, doće lopta. Thank you.
vraćaj. Bravo. Daj, bre, sudija, jedi govno više, jete. A se pomera lopta. Ajde. Nisam baš siguran da ovo bio se. Go!
lopta, čista lopta, bre. Ma nemoj jesti govna, sudija, više jebote. Koji si sad faul svirao? Ma daj, koji prvi, koji je prvi bio? Ma jes bio, djao. Ovaj drugi nije uopšte bio, što je prekinuo. Pa što je prekinuo? Zato što mu uzeo loptu. Zato što mu uzeo loptu. Pa treba onda da prekine ranije. Pa ako je bila prednost, onda je prednost. Jer to nije prednost. Ajde, Vujica, ajde, Vujica, ajde sad, 3 na 2, ajde. Boga, da idu u tri pičke, materin, izađi sam napolje, brate mili, jebo. Au, jebo se, daj izvedi ga, bre, napolje, jebo se, nemoj samo smeta. Ma, to je ovaj, bre, dečko, pojma. Sam ne može gol da pogodi, evo te, za 10 metara. Šta je sad svirao? Pa daj, nemoj zajebavati, jebote, kakav je ovo faul je. Ja vidio, jebote, sve na pamet igraju. Ajde, bravo,
Aj, Vujica. Ja. Visoka mu bila. Ništa, ni ne znate da igrate, kako da igrate kad ne znate. Daj mu. Evo ga. Ušao, tako je. O, ajde, puni dalje. Šljo ekipa, bre. Kako je ekipa. Evo ga, treći. Ajde još jedan. Idi, dečko. Ajde. Galiću, to je tvoj. Dobro, ni svirao faul. Vrate, lepo od noge igrajte. Bravo, Božo! Bravo, Božo! Nije baš
2 minuta trenera, nego je 7, je bi ga, ajde. Polako, polako. Aha, vidi golmana. A golman prvo ništa, pa onda kuka. Jebem ti sunce. Znači, Bože me sačuvaj. Radio vidi. Šta je sad ovo? Bravo Galiću. Bravo. Mali, stigni ovo, mali. Galić, to rešavaj. Filipe. Faul, što svira, faul. Galiću, doktore. Bravo. Ajmo na skok tamo.
odlično. Svaka ti takva bila.